Gde si ti? Buraz, evo me za 5 minuta. Buraz, stvarno izvini, znaš ono kako vreme leti, bukvalno si mi javio i ja kao, sad ću i... Znam. Pa evo, upravo moje leti. Si poneo sve? Sve je tu. Si sigurno sve poneo, ne vraćam se. Sve je tu, bez frke, samo piči i ako možeš samo stani u one marke da uzmem koju bananu. Aj brate, šta si ono napet? Mislim, izvinio sam ti se stvarno, dešava mi se da zaspim, ajde, nemoj sad da... Buraz, ti kontaš kakvu sada ti meni uslugu činiš. Da tebe sad nema, ja ne mogu da kupim auto, ne mogu ni da vidim, jer ti mene sad voziš tamo, razumeš? Ti si jebeni car. Ja ne vidim trag civilizacije. Ja ne znam gde idemo. Veruj mi da je to, sad sam ja provjerio na Google Mapsu, veruj mi. Ali stvarno nismo na dobrom putu. Veruj mi da jesmo, ja se uznam u te nove tehnologije. Aj, zovi lika. Brate, ne treba, tu smo, na... Zovi lika, bre, ajde. Šta radiš? Zovi lika. Nisi poneo mobil. Stvarno nisi poneo mobil. Pa šta sad jebate? Pa dobro, aj šta sad je? Šta radi sad? Ja ti kažem da trebamo da nastavimo samo pravo. Ti nećeš. I gde onda? Dokle pravo? Idemo pravo već 2 sata, dokle pravo? Brate, tu je negde. A ostalo možemo pitati nekoga tu usput. Da pitamo nekog, kukuruz da pitamo, jel? Vidi, ako nađeš nekog da pitaš ovde, znači ako ga nađeš sad, ima se skinem go i da kažem, alo, ja sam magarac. Možeš i odmah. Šta pričaš? Evo neki seljan. Idem ja da ga ovaj. Buraz! Izvini? Ovaj kurca ne čuje. Ruža! Tražim... auto da kupim. Auto. Za mene. Da kupim. Kod nekog lika izgubili smo se, razumeš? Da. Da prodaje neko. Da prodaje. Samo pravo. Okej, i to je to. Super. Hvala ti. Hvala lepo. Buraz, samo pravo.
Lik sere. Ser. Ti je to prodavac tamo? Jebem li ga valjda. Hajde, kreni. Da sačekam da... Ne, kreni. Brate, ne prije. Kreni. To... Da. Šefe! Evo, moment samo. Moment. Zašto smetaš poštenom svetu dok sere? Ja u vezi auta što smo se čuli pre neki dan. A ti si taj, jest. Evo, moment samo. Da se ja dovedem u operativno stanje. Ide. Dobro, ide prvo da se upoznamo. Ja sam Gojko, drago mi je. Jesi, imaš lepo ime. Ajde samo da ti pokažem auto. Daj sad. Vidi kako je. Bela je kao sneg. Da, ali pričali smo ja sam vidio da je crno. Ma nemo, beo. Vidi, ovo ti bela boja. Vidim sad da je beo, ali htio sam crni. Pa to što si ti teo, ovo je to što mi imamo, šta sad? 1.6. Benzinac. Pa to? Da, beo. To ti ne troši, pa tako je beo. Pa je beo. Voziš ga nedelju dana u gradu, bit će sin. 2 nedelje bit će teget. Dobro, ali mislim... Dobro, pa to ti... Pa kad je ušao Koreanac kad ga napravi, dobro sad malo, ima svašta po njemu, čekaj. Da to, vidi. Znači, ne troši ništa. Pogledaj. Dobro sad, ajde, malo je prljav. Najmanji problem. Dobro, to ćemo baciti. Dobro, to ćeš ti sve, jel te? Ne, ali... Sedi! Ajde, sedi! Šta se stisao? Gledaj sad. Pozdrav. Kornelije. I? Jel vredno truda ovo sve? Ne znam, brate, lik me zajebo za boju, prso sam. Pa ne deluš mi uopšte oduševljeno. Brate, pogledaj lik. A vidim lik. Ne znam, sve mi je prljavo. Ne znam. Mislim, ovako deluje, znaš, da je... I iskreno ja da se pitam, A? ja bi ovo sve nekako batalio. Znam, ali mi glupo, brate, opet sam ti iscimao i šta sad? Vidi, nemoj da uzimaš auto ako osjećaš ono kao da si mene iscimao. Šta ne znam. Pazi, gorivo, pusti gorivo. Što mota nešto? Gledaj kakva je. Ma nemoj da ga smotam. Vidim da ga gledaš, ali Da. jutro sam ga oprao. Pa šta? Šta ti me hoćeš da kažeš? Da sam prljav, jel? Pa mogu bi da se skloniš malo, a? Nećemo sada, došli smo, jel, u Kije. Da. Pa hajde onda, hajde. Dakle, kako ti se sviđa? Pa, auto kao auto mi se sviđa, to treba. stoji. Vidimo kakav je. E sada, i Kornelije i ja smo se složili da ovo što si ti nama zapravo rekao preko telefona, to nije to. Kako nije to? A nije, druže. Kako nije? Znate, Vidi ga jednoga tamo auto, šta mu fali? boja nije ista. Razumeš? Nemoj, ono. Ti stvarno misliš da se ja tebe pravu da zavrnem? Ne, brate, daleko od toga, nije da se teo... Čekaj, da ja tebe lažem? To niko nije rekao, nemoj shvatiti ništa lično, kažem ti, bilo je svakakvih situacija. Pa šta? Ja nisam svakakva situacija. Dobro, razumem. Dobro, sad kad ste već došli ovde, ja mislim da je red da ga bar provozate. Ne. Sad ću ja lepo da odem, da donesem lepo tebi sada ključ od kola. Kad probaš, onda ćemo vidjeti da li može. Kaži? Ajde. Vidi, ja tebi neću ništa reći, ako hoćeš da kupiš, kupi. Brate, Ako zanemariš boju, pazi.
jasno i meni tebi da uopšte ne razmišljam da ga uzmem. Aj reci mu onda tako kad ide. Kako da mu kažem? Vidiš da... Sad kad izađe sa ključem, potrži me. Državam te od početka. Dobro, reci da... Neće krene. Neće krene. Brate, je li moguće da sad neće da upali? Neće, probavamo, hoćeš ti da probaš? Ne, ali to mora tako sad biti, jel? Mora sad tako biti, pička mater. Ajde, izađi napolje. Ja odavde ne. Izađi napolje. Ja odavde ne moram. Veruj mi, kreni napolje. Evo, samo moment da dozvolu nađem. Dozvolu. Ajde, sačekaj ti tamo, evo samo dozvolu da nađem. Brate, ti svestan da ja, pazi, s ovog sad nešto ne moram. Ali morat ćeš. Ne, upali ga. Ne, ali morat ćeš. Upali ga kad Da god upali znaš. moraš da izađeš, jebi ga da ga popravim. Brate, kako ćeš ga popraviti? Popravit ću, moram da vidim šta je problem. Moram da otvorim. Brate, jel ti vidiš da lik nije normalan, pogled. Vidi, provozat ćeš se s njim bezopasan je. Pazi, Kreći. budeš li me ostavio? Kreći. I otišao odavde. Ajde da se provoze, ajde. Koji je tebi klinac? Sam daj mu gasa, bre! Šta ga voziš ko slina? Šta da radim s tim? Pa kako ga to voziš? Pa ne možeš tako da voziš, nasrputa, pogledaj, nema ih u putu. Ti mi voziš tu, šta je ovo? 60 mi voziš. Jesi normalan? Ajde. Ajde. Jebem pičku da ti jebem mater. Si se malo klasike? Da, mislim, može, ja isto slušam klasiku. Ne Wagnerov. Voziš ti auto? Kako ti se sviđa? Kako ti se sviđa? Ili da ili ne, jebe mu mater, pa ne možeš tako! Ti se sviđa ili ti se ne sviđa? Treba da ti se sviđa, bravo Jarane! Dobro je, pazi na ovdje da se ne stupamo. Dobar dan. Treba mi jedno vozilo u... Gde sam, pičku materinu? Alo? Provozali smo se, dosta sam video i javit ću. Dobro. Pošteno. Ne vidim Kornelija. Evo tu. Kornelije, ajmo. Ajmo, brate, bravo. Kornelije.
Slobodno mu malo gasa daj. Kad prođemo rupu, čekaj. Tako da povučemo. I, kako ti se čini? Ma, auto je odličan, zvijer prava. Ja sam znao to i ranije. Što se mene tiče, računaj da je kupljen. Joj sigurno, nema posle tamo ti nešto meni kao pade. Ne, sve smo se dogovorili. To je to. Što se mene tiče, to je to. E pa onda što se mene tiče, evo ruke prijatelju. To je to. To je to. Bila bi isto. Nadam se, također prijatno. Auto gori. Neki lik, neki ludak preprodaje automobile, bre, kupio sam ga za neku siću, ja ne znam stvarno. Pitaj Boga koliko ga je on platio kako je meni prodao za ove pare. Odličan je.